Mi smo radili na izradi projektne dokumentacije protekle 2 godine za bolnicu. To je kapitalna investicija. Konačno imamo potpisan ugovor sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Danas je stigla i potvrda odobrenja od Ministarstva financija za raspisivanje javne nabavke. Do kraja nedelje verujem da ćemo raspisati javnu nabavku i početi proceduru za odabirom najboljeg ponuđača za izvođenje radove na rekonstrukciji sanacije opšte bolnice u Pirotu. Kolika je vrednost investicije i kako će grad biti uključen u ceo ovaj projekat? Grad Pirot je investitor u ovom slučaju, kao i u svim projektima koje radimo u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike. Dakle, mi ćemo imati obavezu raspisivanja javne nabavke, potpisivanje ugovora i praćenje projekta tokom čitavog perioda. Takođe, obaveza grada je da obezbedi i finansijska sredstva i da raspiše javnu nabavku i za odabir nadzora. To će biti isto značajna suma, s obzirom da je procenjena vrednost prve faze radova u opštoj bolnici 328 miliona bez PDV-a, dakle oko 3 miliona evra. I ono što nas takođe čeka u narednom periodu je priprema projektne dokumentacije za drugu fazu bolnice. To planiramo da paralelno spremamo dok se budu izvodili radovi prve faze. Sam projektni zadatak za drugu fazu je jako zahtevan, na 60 strana, verovali ili ne, ali planiramo da obezbedimo sredstva u budžetu grada u narednom periodu i za ovu namenu i da imamo spreman projekat kako bi mogli da nastavimo izuzetno uspešnu saradnju sa Vladom Republike. Kada bi sve to trebalo da bude gotovo, da li postoje neki okvirni termini? S obzirom da raspisujemo javnu nabavku, nadamo se do kraja nedelje, rok je po zakonu 30 dana, dakle na portalu javnih nabavki, nadamo se da ćemo imati ponuđača i za nekih 2 meseca da će početi radovi na izvođenju u opštoj bolnici Pirot. Dakle, energetska sanacija objekta podrazumeva zamenu spoljašnje stolarije, tako da prva faza je dobra jer neće remetiti u većoj meri sam rad bolnice.